Kada sam završio sa osnovnom obukom koju je trebalo da prođe svaki vojnik od strane komandira mog voda, bio sam odvojen sa nekolicinom drugova za još nekoliko sedmica posebne obuke. Obučavali su nas na radioaparatima za vezu, imali smo dodatne časove gađanja. Spremali su nas za vod koji je trebalo da daje stražu u jednom specijalnom objektu. Bilo je veoma naporno proći kroz te dodatne časove, ali istovremeno bili smo i ponosni na određeni način što smo odabrani nas 12-orica od 100 vojnika. Kasnije, dok smo mi provodili vreme na straži, ostali vojnici su i dalje išli na marševe, čistili krug kasarne i tako dalje. Ne pričam vam ovo zbog toga što sam se možda uželeo vojničkih iskustava, već da bih povukao neke paralele sa prorokom Ilijom o kome proučavamo. I on je prošao kroz osnovnu obuku kraj Horata, ali to je bio tek početak obuke jer je trebalo da prođe još težu obuku za stražara sa posebnom namenom i iz tog razloga Boga je poslao u drugo mesto za težu i napredniju obuku u Sareptu. Presušeni potok je bio samo početak. Bog je imao planove za Iliju da ga odvede daleko od tih mirnih dana izolacije i razmišljanja od života kraj potoka sa pticama koje su ga snabdevale hranom od jednolične i neprekidne aktivnosti punih godinu dana. Svako ko bi bio upotrebljen od Boga tako snažno kao Ilija, morao bi godinama unapred da se prvo suoči sa težom obukom. Za Iliju to je bila Sarepta. Čitamo u Prvoj Carevima 17.8 i 9. Tada dođe njemu reč Gospodnja govoreći: Ustani, idi u Sareptu Sidonsku i sedi onde. Evo, zapovedio sam onde ženi udovici da te hrani. Šta znači ime Sarepta? Ovo ime dolazi od jevrejske reči koja znači rastapati se ili topiti. U određenom smislu ime označava i posudu za rastapanje ili takozvanu retortu. Verovatno je grad dobio ime po topionici nečega što je tu bilo smešteno, ne znamo zasigurno, možda neki rudnik, šta god. Međutim, šta god da je bilo izvor tog imena, Sarepta će zasigurno postati retorta za Iliju. Mesto određeno od Boga za dalje usavršavanje njegovog proroka i pravljenje presudne razlike u preostalom delu njegovog života. Ako budeš hodao sa Bogom dovoljno dugo, otkrićeš da se njegovi testovi često ponavljaju, ili je možda ispravnije reći da će se ponavljati i ponavljati i ponavljati. Uobičajeno je da se njegovi pripremni testovi ne zaustavljaju na jednom ili dva, oni se umnožavaju i kada se izvučeš iz jedne retorte, pomislit ćeš: ok, prošao sam kroz ovo, a onda ćeš zagnjuriti u drugu gde je plamen još jači. Neki autori to još nazivaju tamnom noći duše, kada su okolnosti toliko mračne da nisi u stanju ni da čuješ ni da vidiš Gospodnje delovanje u svom životu, a to je upravo vreme kada ti je On najbliži. Bog je znao kakva budućnost čeka njegovog proroka. Bog je znao da će ili trebati posebna snaga i iskustvo ako želi da ostane jak u bici koja mu je predstojala. Bog je znao kakvu vrstu tereta mora biti sposoban da nosi. To nije posao za kukavice i slabiće. I tako je poslao Iliju u Sareptu na pretopljavanje, tamo gde je trebalo da svi ostaci nečistoće budu spaljeni. Čak i kada je njegov sluga prolazio kroz vrelinu vatre koja prečišćava, Bog ga nije zaboravio. Setite se, Ilija je kao i svako od nas izrezan na dlanovima njegovih ruku, Isaija 49.16. Bog je znao gde je Ilija. Tada mu dođe reč Gospodnja, Prva Carevima 17.8. Bog zna i mi gde smo. Ponekad izgleda kao da mi to zaboravimo. Ponekad se osjećamo kao da nas je Bog zaboravio. Ali nije. Bog tačno zna gde se svako od nas nalazi. Kada ste ucveljeni osjećanjem napuštenosti, kada ste na ivici da se bacite u samosažaljenje, zahvalite se očajanju i vratite se reči Božoj. U plamenu prečišćavanja potražite stihove kao što je ovaj u Isaiji 41.10.
ne boj se jer sam ja s tobom. Ne plaši se jer sam ja Bog tvoj. Ukrepit ću te i pomoći ću ti i podupreću te desnicom pravde svoje. U ovom i mnogim drugim veličanstvenim obećanjima Bog kaže, znam gde si. Kako je to ohrabrenje, dragi moji? Bog je znao gde je Ilija. Bog je prisutan i ne ćuti. Bog je znao gde Ilija ide. To je nešto što mi ne znamo kuda idemo i na određeni način meni je drago što ja to ne znam. Ako bih sada znao sve sa čime ću se suočiti u narednim danima ili godinama, mislim da bih bio uplašen do besvesti. Ali Bog zna i meni je to sasvim dovoljno. Kako je Gospod blagodatan? Vodi nas korak po korak u vremenu koje nam je dato. Isto onako kao što je radio i sa Ilijom i sa svojim narodom Izraeljem. On kaže, ustani, idi u Sareptu, sedi onde, kaže Bog Iliji. Samo preduzmi taj jedan korak u vreme koje ti Bog odredi. Ustani. To nije teško da se uradi. Bez sumnje Ilija je bio srećan da napusti presušeni potok. Idi. To također nije loše. Promena mesta može biti izvrsna. Ali tada došla je još jedna naredba. Ostani tamo. Ah, to je ono što žulja. Neki od nas mogu da budu spremni da prođu kroz period probe, možda na sat ili dva, možda čak i na 2-3 dana, najviše sedmicu dana. Ali sigurno ne bismo želeli da ostanemo na takvom mestu probe i kušanja mnogo vremena. Da li se sećate ranijih Božjih uputstava ili živeo je kraj potoka punih godinu dana, a sada mu Bog nalaže idi u Sareptu i ostani tamo ili nastani se tamo. Kada je Bog to kazao, Ilija je bio na Horatu koji se nalazio na istoku, a sada je trebalo da ide u Sareptu na zapad, da pređe preko brisanog prostora, a Ahav ga je tako očajnički i agresivno tražio. Kakav rizik. Međutim, Bog je tačno znao gde je poslao Iliju, zato što je Bog lično pripremio mesto za njega. Prva Carevima 17.9 vrlo jasno kaže: ustani, idi u Sareptu Sidonsku i sedi onda, evo zapovedio sam onda ženi udovici da te hrani. Razmislite za trenutak o onome što je Bog rekao Iliji. Dao mu je ponižavajuće uputstva. Bog nije rekao zapovedam ti da ideš u Sareptu i da se brineš za jednu siromašnu udovicu. Naprotiv, ta jadna i sirota udovica je trebalo da se brine o čuvenom proroku Gospodnjem, koji je imao hrabrosti da se sam usprotivi caru Ahavu i njegovom bezboštvu. I ovo je sjajan podsjetnik da su najčešće zahtevi poniznosti oni koji nas pripremaju za velike i slavne zadatke. Ja ne znam šta Bog sprema za tebe ili mene u budućnosti, ali prečišćavajuća vatra topionice će zasigurno uključiti neka ponižavajuća iskustva za nas. Ona su obavezni deo božanskog plana. Za Iliju to je bila njegova voljnost da dozvoli siromašnoj udovici da se brine za njegove potrebe i sve ostalo. Ilija je naravno sa poslušnošću odgovorio na Božje zahtjeve. Prva Carevima 17, 10 i 11. I ustavši otide u Sareptu i kad dođe na vrata gradska, gle žena udovica kupljaše onde drva. I on je dozva i reče joj, donesi mi malo vode u sudu da se napijem. I ona pođe da donese. A on je viknu i reče, donesi mi i hleba malo. Po svom dolasku u Sareptu, Ilija se suočio sa dva testa. Prvi je bio test prvog utiska. Nikada se ne oslanjajte na prve utiske, upravo zato što su oni najčešće proba, a i često veoma pogrešni. Ilija je bio strahovito žedan. Potok je presušio pre izvesnog vremena, on je prešao stotinu i nešto kilometara preko suve i spaljene zemlje. On je bio u očajnoj potrebi za vodom, pa i hranom. Na vratima grada Sarepte video je udovicu kako sakuplja drva za vatru. Aha, ovo mora da je udovica koja će se brinuti o meni, a i Duh Sveti mu je to sigurno kazao. Molim te, daj mi vode da pijem, rekao Ilija, i nešto da pojedem. Možeš li mi doneti i parče hleba? I onda iznenađenje. Prva Carevima 17.12. A ona reče, tako da je živ Gospod Bog tvoj, nemam pečena hleba do grst brašna uz deli i malo ulja u krčagu. I eto, kupim drvaca da otidem, izgotovim sebi i sinu svojemu
da pojedemo, pa onda da umremo. Kako iznenađenje. Dobro došao u Sareptu, Ilija. Ovo je bila osoba koja je trebalo da se brine o Iliji i da ga hrani. Ilija je otišao u Sareptu očekujući najmanje onoliko koliko je imao kraj potoka Horata. Međutim, prvi utisak je govorio nešto sasvim suprotno. Izgleda da je otišao na mesto gde će dobiti još manje, a možda i ništa. Možda neće umreti od žeđe, ali izgledalo je kao da će umreti od gladi. Da li ste ikada bili zaslepljeni prvim utiscima? Da li ste ikada pravili planove da krenete možda u novu školu ili da se preselite u novo mesto, da pronađete novi posao, možda u novu crkvu ili da prihvatite neke nove izazove bazirane na prvim utiscima? I onda iznenada planovi su se promenili. Ali ne samo da su se promenili, postali su mnogo gori. Ovo je ono što ja nazivam zaslepljenošću prvim utiscima. Oni mogu biti grozni. Iskren da budem, meni se to dogodilo nekoliko puta i svaki put sam se žestoko osramotio samo zato što sam bio prevaren prvim utiskom. Prošao sam nekoliko puta kroz prave noćne more zbog odluka napravljenih na prvim utiscima dok vreme nije pokazalo nešto sasvim drugo. A morao sam i puno puta se izvinjavam ljudima zbog brzopletosti prvog utiska. I tako Ilija došao u Sareptu i nije pronašao ništa osim žene koja je tražila drva za vatru da bi napravila svoj posljednji obrok i onda se prepustila smrti od gladi. Kako razočaranje nakon dugog i napornog puta. I ovo nas dovodi do drugog testa. Testa fizičkih nemogućnosti. Ilija se našao u situaciji koja je bila, gledano iz ljudske perspektive, nemoguća, ali dobra vest je da je on mogao da vidi kroz teškoće. Ilija se suočavao sa problemima u veri, ne u strahu. Pogledajte šta je Ilija uradio. A Ilija ju reče, ne boj se, idi zgotovi kako si rekla, ali umesi prvo meni jedan kolačić od toga i donesi mi, pa posle gotovi sebi i sinu svojemu. Jer ovako veli Gospod Bog Izraeljev. Brašno se iz dela neće potrošiti, niti će ulja u krčagu nestati, dokle ne pusti Gospod dažda na zemlju. Zanimljivo je da su udovičine oči bile uprte ka nemogućnostima. Šaka brašna i uzdeli malo ulja, nekoliko drvaca za vatru. Mi često gledamo na nemogućnosti u našem životu, posebno kada je možda u pitanju naš misionarski rad ili naši međuljudski odnosi. S druge strane, Ilija je zavrnuo svoje rukave i fokusirao se samo na mogućnosti. Kako je mogao to da uradi, pitamo se. Zato što je bio Božji čovek. On je bio kraj potoka Horata, video je dokaz Božje vernosti, on je preživeo presušeni potok, bio je poslušan Bogu bez odlaganja, otišao je u Sareptu po Božjoj naredbi. Jedna stara mudrost kaže da ne možeš govoriti o nekome ako nisi sam hodao u njegovim cipelama. Ne možeš ohrabriti nekoga da veruje u neverovatno ako ti ne veruješ u neverovatno. Ne možeš zapaliti nečiju sveću nade ako tvoja baklja vere nije upaljena i ne gori. Kada Ilija video skoro praznu posudu za brašno i ulje, rekao je skoro sa sleganjem ramena, to nije problem za Boga. Idi unutra i napravi meni jedan kolačić prvo, onda napravi jedan za sebe i svoga sina. Zatim joj je kazao i zašto. I čujte ove reči pouzdanja i vere. Brašno se iz zdele neće potrošiti. Niti će ulja u krčagu nestati dokle ne pusti Gospod dažda na zemlju. Kakvo obećanje! Ova žena mora da je gledala u Iliju, u ovog umornog i prašnjavog stranca, u čudu, u zbunjenosti, kada je čula reči koje nikada ranije nije čula. Da li ste ikada proveli neko izvesno vreme u prisutnosti osobe duboke vere? Da li ste se ikada dodirnuli ramenom sa Božijim čovekom ili ženom? Sa ljudima koji ne poznaju reč nemoguće u svom rečniku? Ako niste, pronađite ljude srčane i verne. Potrebni su nam u životu. Biti takva osoba je ništa manje nego Božji dar. Tačno je da je svaki hrišćanin pozvan da se uzda u Gospoda u svim životnim izazovima. Tačno i da je Bog neke ljude blagoslovio naročitim darom vere. Ove osobe doslovno imaju veru koja gore premešta, kao što kaže Isus u Mateju 17:20.
Kada je takva osoba uverena u to kakva je Božja volja, ona ne izmiče pred nesigurnostima i rizicima. Ljudi sa ovim darom često su vizionari koji pokreću nove stvari. Oni su vrsta neverovatnog društva koje Bog upotrebljava da bi izgradio našu veru. Udovica na vratima Sarepte je slušala Iliju otvorenih usta i siguran sam više nikada nije bila ista. Ilija je udovici bio uzor za lekciju koju on već naučio, lekciju vernosti i poslušnosti. On joj je kazao da ide i da uradi. I ona otide i učini kako reče Ilija i jede i ona i on i dom njezin godinu dana. Brašno se iz dele ne potroši, niti ulja u krčagu nesta po reči gospodnjoj koju reče preko Ilije. U svom odgovoru na njegov zahtev ona otide i učini. To je poslušnost u svom najjednostavnijem obliku, ljudska poslušnost i božanska vernost. To je kombinacija koja vodi ka čudima. Čujte ovo ponovo i iznova. Ljudska poslušnost i božanska vernost, to je kombinacija koja vodi ka čudima. Usred nevolje i vatre Ilija i udovice su poslušali i Bog je učinio čudo. Izveštaj kaže, posuda za brašno nije se ispraznila, posuda za ulje nije presušila. Kakvo uzbuđenje za udovicu i njenog sina da sede za stolom i jedu te čudesne hlepčiće svakoga dana. Udovica iz Sarepte srela je Boga u kuhinji. Pogledala je u posudu i pronašla brašno. Pogledala je uz delu za ulje i našla ulje. Poslednji put kada je proveravala u špajzu bilo je brašna i ulja tek za malu porciju. Sada, jutrom i večerom, dan za danom, ona je davala slavu Gospodu za njegovo staranje i za njegovu brigu. Naravno, ovo ne znači da su udovica i njen sin dobili sve što su tražili. Međutim, to znači da su imali sve što im je bilo potrebno. Zato, dragi moji, kada dođete do kraja svojih vlastitih resursa i Bog kaže ne tvojim željama, ali kaže da tvojim potrebama, tada si više nego zadovoljan. Ili bi barem trebalo da budete. Posle analize onoga što se dogodilo u prorokovom životu, verujem da je ovo bila prekretnica u Ilinoj pripremi kao Božjeg čoveka. Iz svega rečenog možemo da izvučemo najmanje 4 pouke. Pouka 1. Božje vođstvo je često iznenađujuće. Nemoj ga analizirati. Ako te Bog vodi u Sareptu, nemoj pokušavati da nađeš smisao u tome. Samo idi i veruj. Ako te Bog postavi u tešku situaciju, a ti imaš mir tu gde si, onda ostani tu. Nemoj da analiziraš što ili da bežiš od toga. Ostani tu. Što sam stariji, iskren da vam budem, sve više uviđam da je Božje vođstvo često nelogično ljudima. To je tajna ili u najmanju ruku izvan naše ograničene perspektive. Druga pouka. Početni dani su najčešće i najteži. I zato nemojte odustati. Sjećate li se komentara o slepilu prvog utiska? To je realnost. Prvi utisci često uzrokuju paniku i želju za predajom. Nemojte to sebi da dozvolite. Neprijatelj naših duša želi da nas izbaci iz koloseka, da nas obeshrabri i da nas iskuša da odustanemo. Naučimo se zato iz Ilinog primjera. Čak i siromašna udovica koja je s mukom kupila drva za vatru da skuva svoj posljednji obrok, nije mogla obeshrabriti proroka. I Bog je upotrebio njegovu veru da zapali novu nadu u njoj i da joj obezbedi razlog da krene dalje. Pouzdanje u Boga je zarazno. Treća pouka. Božja obećanja često zavise od poslušnosti. Ne odbacuj svoj udeo. Ilija, ustani i idi, rekao je Bog. Ilija je ustao i otišao. Ženo, idi izgotovi obrok, rekao Ilija. Ona je otišla, izgotovila obrok. Obećanje se ispunjava često kao rezultat naše poslušnosti. Kada obećanja imaju uslove, naša poslušnost prethodi Božjem ispunjavanju tog obećanja. Nemojte to nikada da zaboravite. Budite oprezni bilo kom učenju koje vas vodi ka pasivnosti. Odmaranje u Gospodu je jedna stvar, pasivna ravnodušnost je nešto sasvim drugo. I konačno, četvrta pouka. Ono što Bog obezbeđuje je često sasvim dovoljno. Ne propustite da mu se zahvalite. Možda nemaš posao koji si želeo ili želela, ali ipak imaš posao. Možda nemaš položaj koji bi želeo ili si planirao, ali njegovo staranje je sasvim dovoljno.
sasvim dovoljno. Nemoj da budeš od one sorte ljudi koji uvek čekaju na više. Zahvalno zadovoljenje je više nego potrebna vrlina u ovoj potrošačkoj kulturi. Bog želi da u nama vidi svoje obličje, zato i prolazimo kroz različite testove. I zato kada se peć iskušenja ohladi, bit ćeš spreman za sljedeću seriju događaja koje On ima u planu za tebe. Samo ako budeš želeo da sarađuješ sa Njim. Sin Boži, naš Spasitelj, suočio se sa posljednjim testom, sa vatrom visoke peći kada je otišao na krst. On se nije borio protiv Božje volje. On ju je jednostavno prihvatio. On kaže, dođu da ispunim volju tvoju, Bože. Zar nismo zahvalni što nije odustao? Zato što se nije vratio nazad, što nije ustuknuo pred tim testom. On je išao do kraja i to je razlog zašto mi kličemo nad njegovim završenim poslom na Golgoti. Svako od nas prođe kroz vatru iskušenja u životu. Neko češće, neko ređe, ali svako prođe. Budemo i kraj Horata, a onda se uputimo u Sareptu. Sve je to deo Božjeg plana za nas. Ne zaboravite, Isus Hristos prezren beše i odbačen između ljudi. Bolnik i vičan bolestima i kao jedan od koga svak zaklanja lice, prezren da ga ni za što ne uzima, smo, kaže Isaija 53.3. Mi nikada ne možemo biti kao On bez vatre koja pročišćava. Na svom hrišćanskom putu, sazrevanje u veri, svi putevi vode kroz Sareptu. Da li ćeš proći kroz nju i zadržati se u njoj koliko bude potrebno, zavisi isključivo od tebe i ni od kog više. Dragi moji, neka nam Bog svima pomogne da se naučimo iz primjera proroka Ilije.